Posle poslednjeg sastanka koji smo imali sa predstavnicima Toyota Tyresa, ostaje da će 1. jula zvanično krenuti proizvodnja. Pohvalili su se da su već prvu gumu, to već ima više od mesec dana, da su prvu gumu da su već uradili, da su zadovoljni kako je to sve ispalo, i to je onaj deo gde sada ulazimo u tih nekih 2 meseca probne proizvodnje koje svaka fabrika mora da prođe, tako da po svemu sudeći, ono što i oni kažu, od 1. jula zvanično Toyota Yaris kreće sa radom u punom kapacitetu za ovu fazu koja je predviđena, što je velika stvar, i očekujem naravno da bude jedna velika ceremonija otvaranja Toyota Yarisa u Inđiji.